uzmem harmoniku pred mojim ocem i podignem je onako u vazduh i kažem, tata, ne budem dobio prvo mesto, neću više da sviram nikad. Ja u stvari pijem samo kad radim. Kod mene je. Kemiša si upoznao na vrlo specifičan način, to si mi u telefonskom razgovoru rekao. Njihov nastup. Sad ja malo pripitam. Imam samo jedno pitanje za vas, molim vas. A kao izvoli. Zašto ja nisam prva harmonika Sokobanje, ja sviram opasno? Pardon, ne. Ja sam Aca Nikolić. Samo zapamti ako budeš mogo moje ime. Čućeš ti za mene. Desilo mi se peh na jedno baš onako dosta prosto kolo. Profi svira. Ja zaboravim drugi deo. Nemoj molim. 28. septembra do godine ti stiže bicikl na kućnu adresu od mene. Molim te, molim. Hvala tu kod budke, a kardian te babkiro gosto. Hai sai samo te penap tu kako se tima tu te bučukar atmosfera se tu te hai. Olivka sam katka te trace. Ja sam neizbežan harmonika.